Da, negde smo već i najavili zapravo da će grupa Luna biti sa nama u magazinu. Iz prve ruke saznaćemo kada možemo očekivati novi CD. Obožavam da razgovaram sa njima, zato što to, mislim da reality program da se pravi i Girl Next Door ili ti komšinice, one bi bile sjajne za to, zaista. Sa nama su Ivana Krunić i Lidija Jadžić, je li tako? Ona plava iz Lune, je li tako? E, ali pazite, to je bolje najava i mislim da će prepoznati bolje vas naša. Ona plava, da. Lidi na njenom Facebook profilu zapravo u zagradi stoji ona plava. Pa zar nije tako? Samo što njen pas postao popularniji od nje, Pako. Pozdrav za Paka. Ali boju kose ne menjam. Je, malo pre ste rekli da delite sve. Ne, pogrešila. A isto tako moram da ispravim delimično ovaj, grupa Luna, mislim, nije pun sastav, ali... Nije pun sastav, dobro znaš kako, ovaj, dogovarala sam sa Čedom, tako da je negde uvek i on tu, tako da nije pravo. Čed je tu. Čeda je oko nas. Verujte, on gleda, ovaj, dobro gleda i pazi, i moramo da pazimo što pričamo. O, da. Apsolutno, polako. Zato ga i spominjamo. Zato i ugovor postoji. Polako. Lidija, 10. jula, pošto ti inače ja pratim vas dve. Dobro. 10. jula, 5 godina kako si u sastavu Lune, je li tako? Kada pogledaš neke svoje početke što se tiče Lune, kako ti sve to negde izgleda? Pa ti ja se znamo od mog početka. Pa znaš šta, dala bi baba dinar da uđe meni za dva. Šalim se. Ponavljam, če je novo gleda. Šalim se. Pa šta znam, sve to divno. Prvo, i privilegovana sam da radim posao koji volim. Drugo, ipak kad staneš na binu, sve zaboraviš. I probleme, i ta publika, ta muzika donosi sve ono što možda realan život i ne. Ali kad sagledam sve to, moji prioriteti su se promenili, pogled na život je se promenio. Pa znaš šta, pogled na život u smislu da uvek može bolje, kvalitetnije i da ne samo da si... A nije ti to zbog grupe Luna, to je zato što si devica u horoskopu. Da. Samo da vam otkrijem, dragi gledalci, kada su devike ulazili u studiju, Sanja je rekla odmah ovako. Znaš šta, ona je rođena kada i ja. Znači, pazi. Dakle, pazi. 15. septembra su obe rođene, dve device ovde mogu... Ali 5 godina je proletalo. Da. Mislim da moje vreme tek dolazi. Da. Ivana, ti si nešto kraće, ali boga mi dugo si u grupi Luna. Kako tebi negde sve to izgleda? Pa ja sam ovde oko 3 godine i nešto. Ja sam otprilike 2010. Ne, da, 2010. godine su me prvi put predstavili negde u oktobru. A prvi singl nam je izašao negde u martu 2011. Pa meni to prelepo izgleda. Kao prvo, kao što je Lidija rekla, radimo posao koji volimo i mislim da ne postoji ništa lepše što može da bude odgovor na to pitanje. Mnogo sam napredovala. Sve korake koje sam preduzimala su išli ka poboljšanju, mnogo smo ojačali. Nekako presrećna sam zato što, eto, na primjer, da ste mi pre 5 godina rekli da ću ja danas da sedim ovde, ja ne bi verovala s obzirom na to da nisam imala nikoga ni u porodici ko se bavi muzikom, nego sam, eto, sama se gurala, prosto sam znala šta želim jer sam od svoje 9. godine sam se bavila muzikom. Ne ovako ozbiljno, i onda prosto, to je onaj fazon. Pazi šta želiš, možete se ostvariti. Ali rekla sam u najavi zapravo da se snima reality program, idealne bi bile upravo za taj isti Girl Next Door, zato što neverovatno kroz svaki posao, kroz naš posao upoznajemo i razne pevače i glumce, ali vas dve ste potpuno, ne znam koliko gledaoci znaju, ali toliko jedne normalne devojke i vrlo opuštene i vrlo spremne. Jesu, nego prosto neverovatno je da jako su popularne, jako su poznate, a opet kada razgovaraš sa njim u neformalnom razgovoru nemaš taj utisak, mislim, pogotovo kada si novinar i kada si negdje ti na početku i na tereni i sve ostalo. To ona govori zato što su i dve device. Ne. Imam objašnjenje za to, bar po mom mišljenju, mislim da je to problem što ovaj posao, u ovom poslu moraš da poneseš jedan veliki pritisak. Mislim da osobe koje podnose taj pritisak, ostaju onakve kakve jesu. Oni koji ne ponose pritisak moraju da naprave neki zid oko sebe i onda... A imaju u tome fazon isto da imaš pevače. Evo sad ću reći konkretno za pevačice. Pevačice koje se bave ovim poslom zbog muzike i pevačice koje ovaj posao koriste za neke druge stvari. Naravno, ništa nemam protiv toga, ali prosto imate ljude koji su ovde zato što obožavaju muziku, zato što im je to život. To su zbog muzike. Upravo to.
Ali dobro, ali, to vidim, ali normalnost je kad se ugase ove kamere, ja odem svoj kući, svoj porodici, svojim prijateljima, dragim ljudima, tako da to ovaj, nekako trudim se da je prenesem i sa, sa vama. I kad se kamere upale i to, valjda, energija ide ispred nas, pa ljudi to i prepoznaju. A tu si upravo, ima mnogo, mnogo udela porodica. Kakva, ti je, kakva ti je kuća, to jest, ona šta tvoja nosiš, četiri, svoje četiri zide gde odeš posle ovih svih snimanja, napetosti i svega, to je jako bitno da imaš taj neki ventil, a meni najbolji ventil jeste moja porodica. Da, samo da ne počnemo da izjavljamo sad o ljubavi. Da, da, da. Oni sve znaju. Kako, kako kad odete na snimanje spota i kad treba sad da se, da vas obuku, da vas našminkaju, da vas srede, ne znam, sve komplet, šta, kako se transformišete prosto u neke... Kako? Da, da. Kako? Prvo se napijem. Seksi pilu žene, kako bih rekla. Lidija. Šalim se. Lidija, nemoj molim, rođeni smo nisam tamo. Ne kvari. Ne, pa pazi, pa, uglavnom imaš već napismo, znači neki prikaz toga šta želiš. Je od garderobe, scenografije, sama priča tog spota, ali to uvek, ne kaže mučno, ali to uvek traje, ti uvek gledaš, pa bi da popraviš nešto. Da, da, pa, da. Pa to opet nije to. Pa kad biraš kadrove, tek kasnije dolazi ovaj, muka, kad gledaš to šta si snimio, a pritom si se prethodno namučio i onda na kraju ovaj, no, si mršao 2 kilograma. Pa može da se desi ko ima taj luksus. Da, da. Da, ko može, da. Ali evo Ivana mi je, kada je ta tema u pitanju, dupla škorpija kada se snimala ovoga mi škorpija je bila na tvojoj nozi, ruci, telu, nije ni bitno. Škorpija. Prava škorpija. Da li je možda to bilo ono što je najteže na snimanju spota kada je vaša karijera u pitanju generalno? Meni lično nije. Ja sam inače po prirodi jako plašljiva osoba. I to i Lidija i Čeda znaju i zato sam im bila taj dan veliko iznenađenje, zato što su znali da se svega plaše. Ali ja sam, eto, neko ko voli da se suoči sa svojim strahom i tada sam to poželela i samo sam rekla, stavljaj tu na nogu, razumeš? I ovaj, u početku sam se tresla, znači, ne znam da li ste primetili jedan kadar da ja kao podižem nogu, da mi hoda škorpija, morala sam onda duvati nogu zato što se tresla, nisam mogla izdržim. Ali smo se posle lepo združile, to jest pa smo se posvađale, što ste videli u novinama, škorpija i ja. Nije, meni iskreno najteže na snimanju spota jeste kad se umoriš. Kad je onako dođeš već pred kraj dana i snimanja spota i onda više nemaš energiju. Jer a moraš imaš isto energiju kao na početku da daš, snimanja. Da. Da se potpuno daš, ali što se mene tiče, meni je to jedan od omiljenih delova. Studio na prvom mestu, snimanje, rad na pesmama, posle toga spotovi. Da, ali Ivana ove pomenu da je plašljiva, da. Ovaj, ali odmah posle toga mi je rekla, e Lidija, za sledeći spot bi mogli neku životinju. Ja kažem, pita, ok. To je ok, da. Nekog aligatora. Primer. Zašto da ne? Izdali ste dve nove pesme, ono što je poslednje, je li tako? Delimično, da su nove, mislim, to je da. Pre nove godine. Izašla. Pre nove godine, ali poslednje je ono što da. Ste uradili. Za tvoje oči, je li tako, i Red Bull. Opet piće, jel vam plaćaju? Šta se dešava? Da li vas neko finansira to niko pa? Ne, bre, fanovi nam ne daju da odustanemo od toga, da veruješ. Mi smo ovaj, posle te dve pesme imali smo neku mini kampanju povodom dve balade i mi smo rekli da više, eto, mi ćemo da prestanemo da o toj tematici pevamo. Najezda, poruka je bila, zašto ćete prestati? Ali stvarno je tako, znači ne mi pričam. Neko jelo, barem uz taj Red Bull ili... Aha, zato smo pričali, inače da ćemo da pređemo ceo meni. Krenut ćemo pa na čevapčiće. Ja, kad smo kod jela, ajde onda da pogledamo. Jel, ne, ovoga ne. Puta biće samo za tvoje oči. A, samo za tvoje oči. Onda ću da vas pitam šta volite da jedete. Kad ste tako lepi izgled. O Bože.
tura za tvoje oči, druga tura za naše noći, trećom turom ti nazdravljam, što sutra se zaboravljam. Prva tura za svogom bili, druga za ono što smo bili, trećom turom ti nazdravljam, što sutra dalje nastavljam bez tebe. Evo, čuli ste, dakle, i pogledali spot. E sad, nastavljam zajedno sa Sanjom da Lidiju i Ivanu bombardujem pitanjima. Dakle, šta jedete? Kad ovako lepo izgledate. Ja sam isto očekivala, ali dobro. Šta jedete kad tako lepo izgledate? Malo pre smo komentarisali, evo, dok smo gledali spot. Kaže, Ivana, ja bi pojela i tastaturu. Kad sam gladna. Uveče, pogotovo tokom dana, ništa posebno. Ali kako dođe veče, kako krenu serije, prijatelji, štreberi i tako to, ne vredi. Prosto, mislim da bi frižider... Izvini, prijatelji se emituju oko 2-3 sata iza ponoći. Pa kaže ona uveče. Znači, pa ujutro. Ujutro, da. Noć. Znači, tada si budna. Kako ti znaš kad se emituju? Pa znam. Znaš kako, kod mene ti je problem što ja, meni mozak počne uveče da radi. Ko na baksus. I što je najgore, ja ne mogu da spam. Ja sam mnogo puta pokušala da uzem da legnem i da odspavam, ne vredi, tada kule baksus krene, tad mozak da mi radi. Ja preko dana ništa, razumeš? I onda prosto ja sam noćna ptica i uveče jedem i to mi je jedina mana, s tim što sad to pokušam da promenim, ne može naglo, idem lagano, krenula sam da treniram i to je dobro. Mene možeš da pitaš šta ne jedem. To ću ti lakše odgovoriti nego šta jedem, ali ja ne biram vreme. Ne biram mesto. Tako je. Ali ja sam šalu na stranu, ja sam ozbiljan gurman i ja volim i da kuvam, to valjda odatle proizilazi. Nisam udavača, da kuvanje nema veze s tim, nema veze s tim, da pomenem, ali trudim se da, ako ništa, hranim se zdravo. Čekaj, ti si rodom odatle? Zlatibor, Užice. Eto. Ali ono na što sam najviše slaba, to su sad kiše. Ne znam, Device. Reci mi, si probala komplet lepinju? Da li si ti probala? Da li si lepinju da pitaš? Jesam i od kolesterola nisam mogla da spavam 3 dana. Pazi, meni je to doručak. Meni je to bio pod normalan doručak. Sve drugo imaš ručak, večer, užinu. Kogod je komplet lepinju, niko se da ništa nije mogu da je neko postavljeno. Pa čekaj, kako si onda tako vitka i treniraš? Treniram. Priznaj, kriva si. Pa dobro, eto to je. Ivana, mora primetiti, nećeš mi zameriti, dosta si se osmelila i kada je oblačila. Plačenje u pitanju. Nisi rođena. I u spotovima, boga mi i na nastupu. Lepo to nosiš, lepo ti stoji, zgodne ste obe i nema razloga da ne nosiš, ali znaš šta, i treba imati smelosti. Gledala sam i fotografije kako sve to izgleda i na nastupima. Znaš kako, devojke mnoge koje pevaju, koje su na sceni, ovako se privatno nekako obuštenije oblače, a za scenu, eto, na primer, oskudnije ili kako vi to zovete. Meni lično, moje lično mišljenje jeste da je na sceni sve dozvoljeno. A ja to za to zove scenski. Da, scenski. Mislim da je na sceni sve dozvoljeno. A ko meni je još prednost to što ja inače volim to oblačenje. Ja bi se tako i privatno oblačila da mogu. Ali ne mogu, ne bi bilo pametno, pogotovo što živim u bloku. Šalim se, naravno, ne, mislim, meni lično to se sviđa i furat ću taj fazon, nadam se, dugo, dok budem mlada. Zato iz spota ona opasna devojka iz bloka, da, bloki. Iz bloka grada, tako ja to znam. Dobro, ja smirujem se tako. Da, ti da. Dobro, ti imaš neki svoj već stil. Čini mi se da si negdje izgradila i totalno sebe prepoznala i... Ne idem ja od toga. To je to. Pa dobro, ali vrlo, vrlo to izgleda i scenski. Nije sada da si ti... Ali nije lako, nije lako. Zato što prosto ti moraš da zavodiš, da kažem. A i s druge strane, ja sam upoznala sebe i shvatila da ne mogu ja nositi vatru na glavi. Ako vatru na glavi, ti me ne veruješ. Znači, sa tim ne mogu. I onda sam, uglavnom pratim sebe, šta mi se sviđa, pa sad vidim da to... Neke devojke vole, neke ne vole, neke muškarci vole, neke ne, pa Bože moj, znači, hvala Bogu, izbora imamo. Tako je. Naravno, da. Postoji muškarac koji ne voli, mislim, izvini što pitam, ali lepe... Ne, ali od ukusima to nikako ne treba raspraviti. Neko ne voli što sam ja zakučena danas, ali meni je ovo mnogo slatko. Da, to sam htio da te pitam. Šta? Potpuno... Što se zakučena? Eto vidiš moja emisija je uspešna.
Ti si vratio pažnju. Upravo to. Sam otkućena možda ona je, da, ona je potpuno drugačiji tip. Da. Ona bi da je u Saudi Arabiji završila u začinu. Da, totalno. A ti si potpuno zaključena. A zar vi ne svetate da je to opšte manipulacija? Mi znači, volimo ona i ja smo... upravo na taj način da prenačemo pažnju. Uspeli. Uspeli. Ona plava, ja crna, ona da. Zakupčana, ja otkupčana. Ona koliko... vatra, ja voda. Znači. Dobro, podudarate se i to je bitno. Da se negde... Ona jedem, ja komplet lepinja. Kako negde usaglašavate vaše obaveze? I moram pitati u skladu sa tim, Ivana, kako idu ispiti? Ivana je završila ispite, sve ostalo mi je još samo diplomski ispit. Studiraš šta? Ekonomiju. Ekonomiju. Jeste. Ovaj, napokon sam eto završila sve, presrećna sam zbog toga, mislim da sam veliki posao odradila. Jesi, svaka čast. Sve sam stizla, ja stvarno imam mnogo vremena, zato što lepo se uvek organizujem, imam vremena i za posao, i za fakultet, i za prijatelje, za porodicu, za dečka, za sve imam. Moja priča o tome se odrezo vršla. Zašto njega na zadnje mesto? Mučeni čovjek na zadnje mesto. Zato što kao šlag na tortu. Zašto je mučen čovjek? Čekaj. Pa ne na zadnje mesto. Pa nije mučen. Nije mučen. Treba prvo on, ja? Zato što ste sve vreme čekali njega, onda sam njega stavila za... Dobro. Tako da za sve imam vremena, zaista, i nemam nikakvih problema da uskladim svoje obaveze. Lidija, ti je li imaš vremena za dečka? Dečko ima vremena za mene. Dobro, postoji dečko. Tako je, znači ako on ima vremena za mene, ja za njega i tekako imam. Jesi mu pravila komplet lepinju? Kupila je. Je li on neki era ili nije? Vodim ga, nije. Nije. Vodim ga, to je njemu ekskurzija, egzotika. Odlično. Je li on Beograđanin? Je. Možda ne pitaš ime. Pa da, sleći ti nekako se zove. Pazit ću. Koji su negde planovi kada je Grupa Luna u pitanju? Mihajlo nam je negde rekao kraj godine, Lidija ti si mi rekla septembar mesec. O čemu se radi ovde? Mihajlo sve ispričao. Da, pazim, mislim, to su neki planovi koji nikad nisu onako kako kažemo. Mislim, zato što mi imamo neki plan uvek okolnosti koje nas sačekaju, nešto nije do nas, pa onda to može da se oduži tamo vam. Ali svakako, dosta toga je urađeno. I dosta toga se radi. Znači, mi imamo plan u kraj septembra. Znači, ako se to oduži tamo vamo, znači, to nije ni bitno, ali svakako fanovi koji nas prate i slušaju znaju da mi pripremamo novi album. I to je to, nastupi. Ljudi, znači, ja moram da kažem ovo. Znam da, na primjer, Čeda ne voli kad neko se frlja sa tim izrazima hit ili ne hit i tako dalje. Ja moram vam da kažem, mi pripremamo opasnu hitčinu. I to iznenađenje, da. Hitčinu, meni je do sada, iskreno, po mom mišljenju, Tequila Limun i So bila omiljena pesma naša. Ova pesma, ja kad sam je čula, pre neki da sam čula završen aranžman, skoro je završen zapravo, meni su suze krenule, ja sam počela skačem po studiju od sreće. Znači, fenomenalno. Jedva čekam da čujete, ne mogu da dočekam, verujte mi. Koliko se mešate zapravo i vas dve u ceo proces stvaranja pesme ili ipak ostavljate to Čedi i Mihajlu pa onda vi otpevate ili kako sve to izgleda? Pa što se mene tiče, ja sam mešala samo onoliko koliko znam. A što se tiče tog aranžmana i tih nekih stvari, tu retko šta zalazim. Jedino ako je tekst malo nebulozan ili nešto mi se ne svidi pa to kažem. Ili već nešto kad je aranžman u pitanju, baš neke stvari koje, kažem, meni se to ne sviđa, neki instrument koji dominira, pa mogu da primetim razliku. Ali onoliko koliko znam, toliko se mešam, ne puno. Ivana? Ja sam imala jedan period kada nisam baš znala pravilno kako to da radim. Zapravo, posle sam shvatila kako treba sa umetnicima raditi. Nekad sam se mešala mnogo previše, pa onda se tu digne i neka tenzija. Ja sam se shvatila da umetnike treba pustiti da se on izraze. Prvo pusti čoveka da napravi kako on to misli, kako treba. Ako želi da dobije neku ideju u tebe, naravno uvek naši saradnici nas pitaju za ideje. Uvek možeš da kažeš kad neko već nešto završi i da daš neki svoj predlog. Moje lično, ja mnogo volim da radim u studiju, mnogo volim da sam tu prisutna i da kad dođe neka prilika da dam mi neku svoju ideju, tako da... Mišaš se ti, više nego što ti oni daju. Mišaš se bi trebalo, ali sad sam nekako našla neki balans da budem kako treba. A kuda sad kako to, ekonomija ti, pa onda... Pa naš, kako ja sam... Lidija, ti si završila tako... Da, dizajn, akademija je u pitanju, da.
svakako meni je... Da, ona mi je nekako već i, znaš, dizajn, umetnik, ajde, ima tu negde, ali ti potpuno, ono, ekonomski fakultet... Da, to je neverovatno. Ja sam, na primjer, završila jako tešku gimnaziju, zemunsku gimnaziju, i posle toga sam razmišljala šta ću i kako ću. Ja sam znala da, tad još uvek nisam došla u ovaj svet, i ja sam znala da bi najviše na svetu volila se ja bavim muzikom. Ali sam opet... razmišljala u tom smjeru da ukoliko završim neku ili muzičku školu ili nešto što je vezano za ovaj posao... Da, neće baš biti neka sjajna. Ne, ja želim da za svaki slučaj imam ja svoju lepu diplomu, da ja budem obrazovana, da imam neku sigurnost. Dobro. Ja se nadam da mi ta diploma što se tiče mog zaposlenja... Znači, želim da biti narodna guvernerka Narodne banke. Neće nikad trebati, ali nikad ne znam šta u životu može da se desi. Lakše ću da radim ovaj posao ako sam eto sigurna. I dobro ćeš računati. Bravo, nekad možda pokrenem neki svoj biznis. Čekamo vaš CD. Da. I taj mega hit, kako smo već kako možete da... Smelo nazvali. Smelo, da, i hrabro nazvali. Verujemo da će to opravdati poverenje naše. Ja sam... Da. Hvala vam veliko i uživamo za sam kraj našeg razgovora u vašoj drugoj pesmi, je li tako? Red Bull? Malo, malo. Hvala ljudi i vama na pozivu. Hvala veliko. Uživamo u pesmi. Malo, malo Red Bulla, da me digne, puno, puno votke, da me sutra stigne, i pesme tužne, da me drže dužne. Noć je da se ostavljeni druže. Digne ruke, tužan ko je, ove noći rane se ne broje, kom je srce slomljeno na pola, a je društvo oko moga stola. Ove noći sama neću moći, kom je srce slomljeno na pola, a je društvo oko moga stvara.